Kad mi kažemo Beogradski, vi kažete... Beogradski! Beogradski! Koncert Beogradskog sindikata na Zlatiboru nije mogla da pokvari ni kiša koja je padala sve vreme trajanja koncerta. Šta više, ovako vreme dalo je dodatnu žar, prokomentarisao je Feđa Dimović i dodao da ih je kiša pratila na velikom koncertu na Tašmajdanu, koji će ostati upisan u istoriju ovog sastava. Mi smo tu uveli kao neku vrstu performansa da bude i kiša, to se videlo na Tašu, da donosi malo i bolju atmosferu. Šalu na stranu, znači da bude jedno dobro veče, ono što mi zovemo sindikalni trening, znači da publika peva svim srcem sa nama naše pesme, to je ono što je najvažnije. Organizacija je super, videli smo, Bina je zaista fantastično, zvučenje je odlično, tako da očekujemo zaista dobar koncert. Mi smo i porodično vezani za Zlatibora i ova ekipa isto dosta često ovde dolazi, tako da meni je baš drago što smo danas ovde i nekako iskoristit ću svo ovo vreme i da je ocenio neke lepe uspomene, da obiđem neka mesta koja volim ovde. Koncert je otvoren pesmom Svim srcem, a potom su usledile dobro poznate Ja u životu imam sve, Alal Vera, Poroci Beograda još ovu noć. Posebne emocije kod publike izazvale su numere Dogodine u Prizrenu i Jedina srpska, uz koje su gorele i baklje koje su dodatno zagrejale atmosferu. Ono što je najdivnije od svega je kad vidiš da ti publika istovremeno peva i nove i stare pesme, znači ne živimo od stare slave, pošto imaš gomilu popularnih velikih bendova, ali koji uglavnom publika peva njihove pesma pre 20 godina. Znači mi smo sa pesmama i dalje Kidam, Ljubav u ina, Stara garda, Jedina srpska, Dogodinu, Prizrenu, znači to su neke novije naše pesme, pesme koje prave najveću atmosferu na našim koncertima, znači čak su islušanije nego one stare, a opet kažem stare pesme su već antologijske, znači mala Balada disidenta ili Divljina ili tako dalje, znači mi smo stvarno u velikom nekom zaletu od Spensa u Novom Sadu, kad smo napunili Spens i to za vreme korone, pa onda Tašmajdan i sad ova, kažemo, neka mala letnja turneja gde stvarno nas dočekuju hiljade ljudi. Nije bilo nijedan koncert da nije bilo ispod par hiljada ljudi i sjajna atmosfera i negde se vidi stvarno da ljudi i dalje žele slušati našu muziku i da to nama daje neku novu nadu da ćemo mi i da dalje nastavimo ćemo raditi nove pesme. Tokom više od dve decenije postojanja jakim i oštrim rimama učvrstili su tron najboljeg rap sastava u zemlji. Poslednjih godina njihov rad su obeležili singlovi poput Sistem te laže, Dogodine u Prizrenu, Sviće zora. Upravo zbog odbrane pravoslavnih svetinja na Kosovu i Metohiji i u Crnoj Gori odlikovani su od strane Mitropolije Crnogorsko-Primorske.